Za dete, otac i kralj su isto. Pokazivanjem kako se ponaša kralj, Mufasa nam pokazuje kako biti otac. Te dve uloge se prepliću, jer u dečjim očima otac i jeste kralj, biće apsolutne moći. Malo dete misli da je njegov roditelj najbolji. Tek kasnije shvata da nije savršen. Kralj je pouzdan. Ta izvesnost je temelj dečije sigurnosti. Dete se osjeća sigurnim kada zna da je roditelj uvek tu za njega. Bez izuzetaka. Bez izgovora. Sigurnost dovodi do zdravog razvoja. Sigurnost daje slobodu da pokušamo i da čak ako pogrešimo, postoji neko ko će biti tu za nas. Kralj je moćan, sposoban da uradi ono što je njegov zadatak. Ispunjavanjem svojih dužnosti čovek pokazuje integritet. Time njegove reči i njegova obećanja imaju težinu. Ispunjavanje obećanog znači poznavati svoje sposobnosti, poznavati sebe. Kralj je iskren. Laž ne gradi poverenje. To može samo istina, čak i kada boli. Nije lako priznati sinu da si se uplašio, ali u tom priznanju svojih strahova, paradoksalno, pokazujemo i svoju hrabrost. Kralj je prisutan. Kada je otac odsutan, dete misli da je ono krivo. Samo tako može da opravda zašto otac nije tu. Igra je jezik kojim deca razumeju da ih roditelj uvažava. Fizička blizina, povezana sa igrom, je ono što im govori da su voljena.